Gospodine Đoletoviću, dobar dan. Dobar dan. Moram da vam odmah na početku kažem, ja sam danas, pa pre neka 2-3 sata, pročitao stihove inače jedne knjige koje ste vi uradili, Srpsko srce Johanovo. I još uvek sam uznemiren. Čuli smo se, imali ste neke obaveze i evo nas ponovo zajedno. Ja sam upravo vratio sa snimanja filma. Razgovarao sam sa producentom i ovaj razgovor sa vama u stvari je srž, suština svega što se ovde u Pirotu događa. Pa ću vas ja na samom početku uz maksimalno veliko poštovanje za ono što ste uradili, što ostaje kao dubok trag, kao pečat jednog vremena i jednog naroda. Čitao sam malo tu neke detalje vaše izjave. Kakav je to susret i kada? Odakle vi znate za Johana? Kako ste pronašli materijal za ovu knjigu? Pa, ceo materijal za knjigu je proizišao iz poeme koju sam napisao nakon susreta sa čovekom koji nosi srce Srbina, kidnapovanog sa Kosova i Metohije. To je bilo davne, sada već 2004. godine, kada nije bilo govora o trgovini organima. U tom momentu ja opisujem taj bol koji je meni prouzrokovao njegovo opisivanje susreta sa dečakom, znači sinom čoveka čije srce nosi, i kada mi je to ispričao, to izletalo iz mene kao erupcija iz vulkana. Ta poema je napisana za 2 sata i dan danas se pitam da li sam to ja napisao ili mi je neko diktirao te stihove. Jer on kaže, on je saznao ime i prezime čoveka čije srce nosi i krenuo je na Kosovo i Metohiju s jednim ciljem, da da pare porodici čoveka, da ih finansijski pomogne i da se vrati. Međutim, tada je usledio susret sa dečakom koji je bio za njega presudan. Od tog momenta, on kaže, kad je prišao dvorištu koje je ograđeno bodljikavom žicom, on mi kaže, naslonio se na onu bodljikavu žicu, a mu se zarivaju one bodlje u dlan. Kaže, mali dečak je počeo da mu prilazi i uzbuđenje njegovo bilo toliko da, kaže, kad mu je prišao na metar od njega, da su šavovi od operacije hteli da pokuca. Da je to srce, presađeno srce, htelo da iskoči napad. Da li je srce prepoznalo dete, da li je to njegova autosugestija, božanska promisao, to nikada nisam saznao, ali kažem, ta priča je meni prezvela tako veliki bol da sam napisao tu poemu. Ja sam je objavio, znate sami da je poema Pobijmo malo književno delo, ne možete zasebno da je objavite. Ja sam je onda postavio na internet. Stotine i hiljade ljudi su pročitali poemu i oni su me zvali, jednostavno naterali da te gorke stihove pretočim u roman. Ja sam to, hvala Bogu, uradio. Pred nama je već 27. izdanje tog romana. Romana koji je preveden na 12 jezika, po kome se snima film, kome ste prisustvali tom današnjem snimanju. Jedna ljudska priča koja na najbolji mogući način govori o istini i stradanju Srba na prostoru Kosova i Metohije. Ono što svugde napominjem, to je činjenica da se sve to dešavalo u doba mira. Znate, ratni vihor odnese i sa ove strane i sa one svašta. Ali ova priča koju ja opisujem u tom romanu, ona govori o stravičnim zločinima koji se dogodili u doba mira, pred očima međunarodne zajednice. I mislim da je umetnička forma najbolji način na koji možemo kao jedna brojčano mala zemlja koja nema tu medijsku prodornost u svetu, jedino kroz tu umetničku formu mislim možemo da prikažemo tu pravu istinu, šta se stvarno dešavalo na prostoru Kosova i Metohije. Jer znate, pred očima međunarodne zajednice je srušeno samo u jednom pogromu 135 srpskih svetinja i svet je sve to nemo gledao. Jednostavno ova priča možda probudi to pitanje u njima da vide šta se dešavalo, ko je odgovoran za te zločine koji se i dan danas dešavaju. Tamo Srbi ne žive, tamo Srbi na Kosovo i Metohiji, oni traju od jedne nevolje do druge. Jednostavno svaki dan čekaju šta će im se desiti. Zbog tih ljudi, zbog tih stradalnika moramo pričati tu istinu.
moja prijateljica Marilina Veka, koja piše o 12. slučaju trgovine organima, ona kaže da je zločin za okružen ćutanje. I to je velika istina. Svako onaj ko ćuti o zločinu, on je saučesnik na zločinu. Vaša knjiga, da, vaša knjiga će biti Živeće koliko je srpski narod na Kosovu, ja se nadam dugo, a film koji se upravo radi će poslati jednu veoma snažnu sliku svetu. Mnogo je oni koji okreću glavu i o svim tim sudbinama srpskim drugačije gledaju. To je jedan deo moje dileme, odnosno mog stava, i onaj drugi, da početak filma ovde u Pirotu pada u još jednom teškom trenutku za srpski narod. Ko zna kojem poredu? U jednom od najtežih trenutaka, znate, kada na silu pokušavaju da urede neke stvari. Pravda je davno prognana sa Kosova i Metohije, ja sam se u to uverio, ali mislim da upornim ponavljanjem te istine možemo doći do tog svetskog javnog mnenja, da ih upoznamo sa istinom, šta se dešavalo stvarno na tim prostorima. Jer oni imaju totalno iskrivljenu sliku. Oni imaju ono što se njima plasira. A plasira im se zarad geostrateških, geopolitičkih, kratkih ciljeva, nešto što nije istina. I u našim rukama je, kažem, ta istina i ta kosovska tapija. Na Kosovu i Metohiji se nalazi naša pećarčija, nalaze se naši namastiri. Tamo istoriju možete da dodirnete. Jednostavno zna se koliko da je sve to srpsko i tako će biti, jer jednostavno ne možete srpski narod odvojiti od tih svetinja. Tamo je sve krvlje obeleženo, borili smo se, tamo je dat taj čuveni zavet neki se podsmevaju njemu, ali koji je odredio naš narod kao narod koji ima veliku dušu i koji jednostavno trpe kroz te rekove. Mali smo narod, ali opstali smo i trajat ćemo. I Kosovo i Metohija će uvek biti srpsko, zato što je u genu svakog Srbina. Nalazi se u svakome od nas. To je neodvojivi deo teritorije i drzali su se da odmu nešto što ne može da se odmah srpsko. Da. Gospodine Đeletoviću, film je počeo se snima danas u Pirotu i zbog toga smatram i ovaj razgovor aktuelni. Korišćena je vaša knjiga. Da li ste vi u toku potpuno sa scenarijom, američko-srpska produkcija, sa jedne strane je dobro da Amerikanci rade film o stradanju srpskog naroda, jeste u toku, pretpostavljam da se ništa u filmu neće dirati u odnosu na knjigu. Ja sam vas slabo čuo, prekidalo se stalno u razgovoru. Američki su koproducenti u filmu, to je Paul Kampf, reditelj scenarista koji je upoznao, pre nego što je potpisao ugovor sa nama, on se upoznao sa situacijom na prostoru Kosova i Metohije. Kad su se uverili koliko ima takvih istinitih događaja, oni su ušli u tu priču da snime tu toplu ljudsku priču o Nemcu koji usvaja dečaka sa Kosova i Metohije i mislim da će napraviti jedan divan film. Najveći kompliment koji sam ja dobio za ovaj roman, to su da opisuje Savića zločin, ali njemu nema mržnje. I jedan monah je rekao da je to roman koji se čita u jednom dahu, kada ga pročitate, ostanete bez daha. Ukoliko film uspe da prenese ta osjećanja, mislim da će ga videti ceo svet. I mnogi se zapitati onda šta je to rađeno na prostoru Kosova i Metohije, jer ipak je film nešto što svaki gledalac se poistoveti sa tim i želi da sazna se dešavalo. Pogotovo kada se naglasi da se radi o istinitom događaju, mislim da će mnogi ljudi zapitati da li su samo Srbi krivi za tu situaciju, kako pokušavaju da nas predstave. Kroz sve filmove, ne znam, videli ste da mnoštvo filmova koje se snima u poslednje vreme, na najgori mogući način govori je nama, a ovaj film nas brani na jedan najtopliji i najbolji način koji postoji. Jer govori o tome kolike smo mi žrtve i kolike smo mi stradalnici na prostoru Kosova. Gospodin Đeletović, vi ste bili u Pirotu, koliko mi je rekao gospodin Ivanović. Imate
da tako kažem, sve te slike pred sobom, pretpostavljam da će sve to na najbolji način biti iskorišćeno ovde u pirotskim uslovima i nadam se da će i ovaj film, kao i vaša knjiga, odjeknuti još jednom snažno svetom o stradanjima srpskog naroda i o tome kakvu borbu vodimo za našu životnu istinu. Pa ovaj film snimaju izuzetno veliki profesionalci. Paul Kampf je tu na čelu te ekipe i ja sam izuzetno zadovoljan kako rade. Koristim priliku da im se zahvalim još jednom celoj ekipi i gradu Pirotu koji je omogućio snimanje. Tamo veliko hvala jedno, jer to je film koji, kažem, treba da bude profesionalno urađen i da progovori ta istina iz njega. Jedna priča koja nikoga neće ostaviti ravnodušnju. Znate, kad je Nemac hteo da usvoji dečaka koga je zavoleo beskrajno, stric je rekao da ne može da ga da, da ne bi mali bio punijacin, da pređe u katolike. Nemac je rekao da to nije nikakav problem, da će on preći u pravoslavlje, to i uradi. Usvojio je tog dečaka i to je jedna priča koja ima dobar kraj, koja daje nadu da će se taj život Srba na Kosovu i Metohiji veoma brzo nastaviti u nekim normalnim okolnostima. Vama mnogo hvala, nadam se da će biti prilike da se vidimo u Pirotu i da ćemo još detaljnije govoriti o ovoj knjizi i o sudbini o kojoj smo do sada pričali. Mnogo vam hvala i želim vam svako dobro. Daće Bog, hvala vama na svemu.